Ko želi da poraste, časove školske neka sanja. Najlepše je đačko doba, a škola je riznica znanja. Divno je bilo, ali ja sam se baš uželela škole, drugarica i drugova. I ja, i ja, i ja! Sećate li se prvog dana škola u prvom razredu? Kako sam ja bila srećna, a ja skroz... Koliko toga smo tada naučili? E, ja sam baš volala da pišem slova. Na slovo, recimo r, vodeni stvor, ajmo stvoja. Kad slova naučiš, bit ćeš bez brige, jer ćeš ući u svet znanja i knjige. Slova se brzo i lako uče, neka te zbog toga brige. Ja bih voljela da traje najmanje jedan sat, mada bi to bilo malo da se podijele neke tajne, igre i znanja. Meni je veliki odmor baš zabavan. Najopuštenije je bilo na časovima likovne kulture. Da bi neko bio dobar slikar, treba da ima meko srce, fino oko, laku ruku i uvek sveže opran list. I možeš kroz sliku da pošalješ svetlost u dubine ljudskog srca. Što ćemo danas nastaviti da pravimo i delimo tortu znanja zajedno sa vama. Škola je jedno prijatno mesto gde stičeš društvo, ljubav i znanje. Od sad u nju ići ćeš često, đak si od danas, to ti je zvanje.